dan, poštovani gledalci. Moje ime je Milan Vilić, a vi ste na kanalu Vilić zapisi. Ova emisija će biti u nekoliko nastavak ove jučerašnje, prethodne emisije, gde postoje još neki momenti na koje bih želeo da vam ukažem i da na neki način možda ne ostanem u prošloj emisiji nedorečen. Počet ćemo je sa jednom veoma kratkom pričicom. Svojevremeno je Crna Gora objavila rat Japanu. 1903. ili 4. sad se ne sjećam tačno, Rusija je zaratila sa Japanom. Crnogorci ne pitajući, oni su solidarno svojoj braći odmah krenuli u pomoć. Pitanje je da li su na karti uopšte mogli da pronađu gde je taj Japan ako su imali geografsku kartu u ono vreme. I ne samo to, uputili nekih 300 momaka, boga mi, da osvetlaju obraz. Odjahaše do Moskve, pod Moskve na daleki istok, do Mandžurije i uzeli učešće u tom ratu. Tako to izgleda kad braća jedni drugima pomažu. A imamo ovu situaciju gde je naš vrli predsjednik sa češkim predsjednikom proglasio bratstvo i prijateljstvo u trenutku kada Rusija objavila da je Češka neprijatelj Rusije. Pa tu, ja ne znam više šta da kažem na tako nešto. Ako je Češka neprijatelj Rusije, a tebi je Češka sad najbolji prijatelj, a na čijoj si ti bato strani? To je samo još jedan u nizu spoljno-političkih uspeha našeg predsjednika. Taj čovek je neverovatan baksus. Ja ne znam više kako to drugačije da se objasni. On je neko koji je podržao Clintona sa $2 miliona. Zlotvora iz Likovca srpskog. Pa mu to omašilo. Pa je onda podržao Trump. Ovaj smenjen. Ajde da ne ulazimo sad u tu priču o tim izborima, kako je to sve teklo i kakav je to cirkus napravljen. Ali toliko o njegovim sposobnostima da percepira buduće događaje. Potpisao Vašingtonski sporazum. On seli ambasadu Srbije iz Tel Aviva u Jerusalim. Pogledajte šta se dešava na Bliskom istoku. Da li je to nešto što se moglo predvidjeti? Naravno da se moglo. Pogledajte moju emisiju iz prošle godine, pajkuju nas. Pa eto da napravimo malo jedno poređenje. Taj čovek čega se god uhvati, ta se grana osuši. A šta je moglo da se uradi? Kako da se iskoristi ovaj moment? Da ne zaboravimo, kada je krenulo bombardovanje 1999. Václav Havel, predsjednik vlade Češke, čovek koji je pre toga bio progonjen, pa našao utočište u Srbiji, pa mu Srbija namesti da u ateljeu 212 bude njegova predstava nekakva odigrana, da mu se uvali nekakav honorar da ima od čega da živi. Taj isti Václav Havel je bio veoma glasan da se mi bombardujemo. Sjećam se da sam tih dana prolazio pored Češke ambasade i pljunuo na onu tablu. Eno je na početku bulevara. Pljunite slobodno svaki put kad prođete. Da li ovaj naš predsjednik čitao, na primer, nekad je to bila obavezna literatura, Dobri vojnik Švejk? Da vidite kako Čeh razmišlja.
A kako je moglo da se iskoristi ovaj trenutak? Pa mogao je. Jer Rusija stavila Češku i Ameriku na listu neprijatelja. Šta vam ja ispričah na početku emisije? Pa mogla je i Srbija. Ja da vodim spoljnu politiku Srbije, proglasio bi Ameriku i Češku solidarno neprijateljima Srbije. I to bi ti bila divna prilika. Da se ratosiljaš svih ovih NATO sporazuma, da izbaciš iz generalštaba njihove vojnike. Da počneš da vodiš spoljnu politiku onako kako treba da vodiš. A imaš u isto vreme punu zaštitu Rusije. Pa zamislite vi kakva je to bombona od situacije. Da i ti sutradan je trebalo Brnabićka da zaseda sa srpskom vladom i da proglasi da su Amerika i Češka neprijatelji Srbije. Pa ti si automatski uleteo u zagrljaj Rusije, u njen bezbednostni zagrljaj, ne sme da te pipne niko prstom. Ovo je otišlo da se zagrli sa Zemanom. Znate šta, nekad stvarno čovjek mora da se prekrsti, šta da kažemo, zlohuda nam sudbina. Imamo ovoga na vlasti, pa... Sve vas pozdravljam i volim za Carstvo nebesko u slobodnoj Srbiji. Živjeli. Ne veruj šta ti kaže, ovaj život je borba od rođenja do groba, zato